Bicho, isso é que vai deu. Com? Ona živi, ne živi ovdje. Ona živi u drugoj državi. Bude. Li se to desilo? Smimaš li muda reći na kameru da koju si mi sad curio reći? Ne. Ne, zato što ne želim da se maklim, ona jedva čeka da je neko spomene. Slušaj me sad. Ali ona mi je rekla da me voli više nego ti. Ma nek mi popuši kurac. Sad sam ozbiljna. Pa ta ne možda, spomenula me. Nije te tad spomenula, ali bila je luda. Zvala me luda. Zvala me u svaki od oba dana. Ujutru u pet. U jedan ujutru, na večer u osam. Uvijek kad ustanem, šta radiš, gdje si, s kim si, pokaži na kameri. Ovo, ono, ha, hu. Bila je utrpovala da smo zajedno, nismo uopšte bili zajedno, nismo, razumiješ. Pa mi se slika gdje je, s kim je, šta radi, gdje će, šta će. Luda je, interesantna je. Pa interesantno je. Znači, to ćeš da radiš kad pa, nisam se ja vidio s njom. Ali ćeš kad izađeš, a? Ma slušaj ovako, budeš li to uradio? Evo ja ti sad ozbiljno kažem. Pa šta ću reći? U životu. A što ti toliko ona smeta? Ne možeš. Ne može. Ne smeta mi. Da sam ja ljubomorna, ali prosto postoji neki razlog zato što ne može. To, tamo, ne može. A što? Sad. Ne razumijem. Ima još, navešću ti još par devojaka isto. Koje ne mogu. Koje ne dolaze? Ja, a ostali dolaze. Pa ja znam, ja bili moram, prije. Ja moram da spomenu činjenicu da ćeš ti jako ljubo to da radiš. Ja ne mogu to izustaviti. A bili prije da ne spavam s njom. Dobro. Da spavam s ostalim. Kojim ostalim? Svim. Odmah ovdje. Šta ja znam s kojim? Ali ja sam bio u tripu, kad se sve to dešavalo s njom, da ona neće ući ovdje. Pa da će nešto reći, ali ne znam ti šta, razumiješ. I zbog tog nisam kao ni ja ništa. A inače? Šta i daće? Ebi je jebo. Pa ćeš iskreno jebo bi je. Ovako, kad bi, ba iskreno ti pričam, nisam je jebo. Pitala sam iskreno. A koji ti ne muškarac rekao da? A to je ti, tu se, nije Boga mi zbog. Nije Boga mi zbog toga, rekao, znaš da nijem problem, jebim u mater, sjeti. Nije, nije Boga mi. Tako, rekao sam ti. Nije, nisam zbog mene. Pa čemu radiš? Neću, ne zanimam. Ne zanimam. Sjedi. Nerviraš me, sjedi jebote. Mi se fino pitala. Vidim. Ali dobro, nije ti ona tu kriva nešto. Ja kad sam bio najkriji, nisam mnom ništa. Kao i ona druga, nisu ti one krive. Više sad ti njima kriva, realno. Hvala me kurac. A zato ti ne hoćeš nešto sa mnom. Da se ti osvijetiš nekom. Budeš li imao? Aha. Sve je meni jasno. Posle mene. Sve je meni jasno sad. Budeš li imao s nekom od određenih devojaka posle mene napolju nešto? Sve je meni sad jasno. Ti to radi zbog ne. Ti to radi zbog. Sve je sad meni jasno. Što? Pa jeli?
Ne znam. Ali je bilo nešto? Ovdje ne. Ništa. Onako ljubo. Gledam se kako ništa. O mene. Ja pričam o tebi sad, nemoj da mi pribaciš. Ali ti to radi zbog to. Boli me kurac. Pa ja moram reći na kameri. Ovo, sad ja sam zaključio tvoje preokret realitije ljudi. Ne lupete bre. Pa i realno jest. Ne lupete. Realno jest, realno jest. Realno jest, još svi živi umješani. Sve je... Uuuu. Jebi ga, ne vodi me na terapiju, ne mogu. Ali ovo je, vrate... Ovo je najveća tajna od kad sam ušao u reality, evo iskreno. Evo je li najveća tajna? Evo i realna budi. Evo petak, evo. Ne mogu biti iskreno. Kakav si ti ološ. Nije. A ne šapće mi ništa. Što ološ? Aj, pa. Aj, samo priznaj. Je li to ovo najveća tajna? Jeste. Koju samo ti znaš? Kako samo ja skonto? Ovo ne piše Sherlock Holmes skonto, što sam ja skonto. Ne lupete, bilo malo. Još tu, kad malo povežem, još izanaliziram neke stvari, mogu mi šta će tu još sve da... Ja sam ti rekla, budeš li sutra? Ide u vazduh i Sarajevo. Sve. Ja ti kažem. Ja sam ozbiljena. A sad ti meni maš govoriti, hajde, nismo zajedno. Nema to veze. Nemoj da se mangupiraš. Ja sam ozbiljena. Misliš da neki si mangup? Hoćeš da razbijem flašu? Hoćeš da jezik ti vežem u mašnu, možda ti paše pištolju bakšu. Misliš da neki si mangup? A ovo, kad ti se ona javila, na primjer, koliko ste dugo bi pisali? Pa možda 10 ili 15 dana. Top. A u čemu? Tako ste imali neke zanimljive poruke? Pa ne znam. Niste se čuli tako uveče na video call? Pa više je bilo na video call. Nisam htio da pišem. Imam čak tripi kad pišem preko meni šmoda. Da tu neko neću ustakat, pa ovako mi je lakše. I čemu ste tako pričali? Ona je uglavnom vjerojatno bila u krevetu dok je pričala s tobom. Što u krevetu? Pa tako ležala. Pa ne mora, uvijek me zvala što, gdje god je bila, šta god je radila. Super. Uoj, pa nisam ti rekao jedan bitan dio. Krenula je kupit karte za Sarajevo. Htjela doći. Jer da sam ja nešto bio zajebao. Ne sjećam se što. Kurva je ti. Pa ali nije ona kriva, ti tad nisi ništa samo. Nebitno je. Ja sam povezivana s tobom napolje od početka realitija. Bez obzira što mi... Bez nebe, one su sve. I ja sam. Ali su sve. Ja sam najbitnija tu bila. Kapiraš? Ali ova priča je prezanimljiva. Samo se ti zajemo, ja ti kažem. Ja ću razliti napravljeno, mišući. Misliš da će ona doći ovdje? Jer to kurva. Ja sam ti rekla, ja ću pravim haos. Šta budeš li vidjela? Bilo kako komunikaciju se. Što sam ne pozdravio fino s curom. Još ti bi da se pozdraviš s njom? Pa nemam ništa protiv nje. Šta ja imam s njom, ništa. Bih najviše voljela da ona dođe u srećnoj vezi sa... nego da priča s tobom. Jao.
kunem. Ajde, nemoj to šaptat, nego reci ovako ako se kuniješ. Ajde, reci ovako. Dobro, najviše bi volila da ta devojka dođe sa mojim bivšim dečkom s kojim sam bila ovde u vezi, nego da priča s tobom na finalnom žurci. Vi pojma nemate u čemu se dešava, ali toliko je zanimljivo. Uuu, brate, drag. Pa ovo nema ni u sapunicama. Upaljaš da nesi? Nema. Nađu.